Ljudi, počinjemo novi vlog, ali ja uporedo snimam 3-4 vloga. Idem sada da zovnem momka koji je osvojio auto. Također vi imate u pin komentaru sponzor ovog videa, tako da čekirajte to, a ja ću sad da vam pokažem poslije introa e-mail lika, da ga zovnemo i da vidimo što on kaže. Ljudi, ako hoćete da podržite kanal, najbolji način jeste da odete u pin komentar lobanjica.com, to je moj website. Ne samo da imate merch, već imate i $10.000 leaderboard, kao i $6.000 u giveawayima. Mnogo dobrih nagrada i fora na kojima možete da me podržite ako želite. Čekirajte website, hvala puno, a sad vraćamo se na video. Znači, imali smo malo problema da dobijemo lika, ne znam da li vidite ovdje na kameri, trebalo da se vidi dobro. Povinji BMW F30. Dosta ljudi, kao što vidite, već i neki Marko je kucao e-mail za E36 i dalje pratimo one e-mailove vezano za auto koje mi šaljete za sređivanje i taj projekat ćemo raditi, samo se ne stiže sve. Ajde sad vidimo broj njegov, neću vam pokazujem njegov broj, da ga zovnemo i da vidimo šta mama kaže. Pošto on mene zvao, odgovorio mi na mail, ja nisam pogledao mail isti dan i onda se on uspaničio da ću nekog drugog da povučem i zvao me. Malo je on kasnio, malo je i lik prije toga kasnio kojeg nismo izvukli, to ću vam sve pokazati u video kad on dođe, da vam pokažem uplate za 4 ljudi koji su dobili po 250 eura i da vam pokažem njega koji dođe po autu i njegovu reakciju. Ajde sad da to vidimo, da čujemo šta mama kaže. On je mene zvao i ja rekao, brate, moram provjeriti mail, moram provjeriti sve. A sad se ne javlja čovjek, ili realno? Ne smijem pokazati broj. Halo, brate. Ćao Filipe, brate moj, znači jučer si me ubio, prekjučer si me ubio, da te ja ne znam za BMW-a, evo najzad te zovem kad sam sve provjerio. Što se radi, brate? Evo, brate, ja snimam već vlog, ali snimam prvi vlog u koji ću da te pozovem, da mi ti kažeš kojeg dana bi došao po auto, da pogledaš auto i da vidimo da li ti prihvataš da uzmeš auto. Možda ti se ne svidi auto, možda ga ne želiš. Ne, brate, lud sam ja pa mi se ne sviđa auto. Kad ti odgovara? Brate, pa sad ću ti reći, ja živim u Podgoricu, mene je to dolje s puštenim časkom. Hoćemo li onda to da zakažemo za ponedjeljak, zato što moram otići kod notara ti napravim kupoprodajni ugovor, razumiješ? I onda da ti uzmeš auto, da ga provozamo, da snimimo to, ja te već snimam, tako da sve kako ti odlučiš, kako ti kažeš. Pa da, odlično, može tamo najde ako hoćeš u ponedjeljak, onda popodne ja radim do 2-3 sata, poslije toga idem direktno doći. Može, dogovoreno, ajde onda. Jer ja bi i subotu i nedjelju tebi da olakšam, ali problem što cijene neće raditi notara, treba to potpisati i napraviti sve da je ono kako treba. To znam, ja sam to isto računao, ali rekao ne rade, ali... Onda ćemo se ispričati u ponedjeljak i tad ćemo snimiti cijeli vlog za giveaway i da ti iskreno sve kažeš da li valja, da li ne valja, pošto, znaš, ja već dobijam poruke kako sam prevario za giveaway, da je giveaway prevara, zašto to nije objavljeno, znaš, ti me zoveš, da li ću tebe pa sam malo da ti kažeš ljudima je li ili nije tako i da vidiš da li je sve ok, i onda ti reci ako nešto se ne dopada pa ćemo mi na mjestu odmah zamijeniti ili popraviti. Brate, znači, baš će mi biti milo, brate, i da snimimo taj vlog, znači, baš sve dogovoreno. Ok, onda se mi vidimo u ponedjeljak, tu negdje oko 5-6, ali tako? Da, tako, da manje 5-6 sati. Ajde, vaš, čekaj te. Hoće samo moj tata da te čuje sekund, evo ima nešto da te pita. Može. Dobar dan. Dobar dan. Šta je Ranko, je za čoj opet Filipov? Nikolaj Mijomanović i Filipov drug. Ja i ti sam velike vrstice da je doći do 5 godina i mogu ti reći da je on treći dan pa onda možem ni da spava ni da... Ma znam, izvinite, ali ja sam morao da provjerim mail, da budem siguran da je sve ok, jer ja nigdje nisam smio da objavim e-mail pobjednika, da neko ne hakuje, da neko ne krene da pokuša da prevari i onda sam htio sve da provjerim i da uradim kako treba. Ne, htio samo ti kažem, on je imao BMW koji je pretprošle godine zaradio dok je radio na fakultetu, je morao da ga proda, da bi platio fakultet i on je toliko shvatio da ja ne mogu i sada si mu pokorio stanom, se ne bi obradovao koliko. Pa hvala Bogu da je ovaj put pobjedio neko koga zaslužuje. A ne da si ti potrefio čovjek, nego ja ne znam kako da vam se zahvalim. Meni se ne mora zahvaljivati, ja nisam ništa uradio, ja sam poklonio auto samo zato što sam u situaciji, zbog drugih auta, da mahnem i bolje mi je da ga poklonim nekome ko je pratioc, ko me podržava, ko ne bi ja ovdje bio da nema tih ljudi koji gledaju. I onda mi je ovo bolja prilika da vratim pratiocima nego da prodajem za pare koje nećeš izvući neke puno para na to jer svako će da ti traži za manje nego što vrijedi. A ovako ću nagraditi nekoga i vrijedit će njemu više nego da ga je kupio. BMW onog starog 2003. 4. jedinicu, ali on je bio zaljubljen u to auto, razumiješ, to je
Kaže, šta ću da morao da ga proda, to ja ne znam, kao ne daj Bož da neko umre iz porodice. Kad je on ovo dobio, onu poruku, ja ne znam, eto. Evo, ako budete htjeli u ponedjeljak sratiti s njime, da napravimo i krug s ovim mojim drugim autom, da vidite, malo se podružimo i da snimimo nešto. Ma doćemo, drug moj, kada si u Singapur vi došli, ne u Kestik Novi. Onda se vidimo u ponedjeljak pa ćemo se ispričati i snimit se, može? Ali drug, može, sve može. Baš, ajde, hvala vam puno. Sve najbolje, imate moj broj, u ponedjeljak se čujemo. Živi. Doviđenja također, prijatno. Ovo je priča kada neko koga zaslužuje, ovo će biti super, jer vidiš da je lik srećen, imao je takvo auto i ovo će biti prava priča. Tako da on mi već čini da je giveaway bruka. Stigli smo kod Boška Buhe, samo da uparkiram nekako moj auto, ako može da stane ovdje. Anđa mora da jede, brate, samo jede nešto. Pa nemoj, molim te da se umaraš dok jedeš, nije u redu da ti tu moraš da jedeš i još kameru da držiš, nešto ti nije samo. Mogu ja da uparkiram auto, ođi da držim kameru i sve da radim, nije meni teško. Nije meni teško. Da upoznate momka. Izvini, ja sam Jela. Ćao Vanja, drago mi je. Dobar dan. Vanja, drago mi je. Vanja. Znači nismo vozili nikako, već što se fali, malo radi struje nema. Malo da ga provodiš, biti okej. Ako ne bi valjalo zamijeniti akumulator. I kad fališ auto, mijenjač vidio si strese. To je onaj bolje mijenjač. To je sve o tome. Voli! Kakaj je majica? Pogledaj kako ste napravili majicu. Niko nije vidio majicu, do sad unistili ste na majicu. Alo, šta? Kako ste? Zbog auto tako. Mi se vozimo. Mi se vozimo. Ajmo odmah. Ajmo ti Ilija. Ima polušen, ima. Ima. Ja će idi podaći. Ajde. Šta god ti ne odgovara, sad god ti nije okej, samo mi reci i sredit ćemo. Samo ključ da stavim i dođe, jel? Gdje god ćeš, radi se možda. Ja moram da ti kažem da su ti roditelji baš mladi, baš fino izgledaju. Mladi. Svidio sad to treće. Dobro, eto to. To kaj meni je bilo i na ovu jedinicu što sam vozio. Imaš digitalno, imaš sport, sve imaš. Brate, znaš što je ovo je sve ono što sam zamišljao kad sam bio mali da sam htio da vozio. Intercooler isto veći, sve ti to odrađeno. Znači, ako budeš imao problem, zamjerku, javiš, sredit ćemo. Ogrepotina, koliko znam da nema, to smo sve riješili. Nizak je, vidio sam malo. To da. Mora polako. Nisam ti mijenjao amortizere, sve ti je to stok, zamijenili smo ti pločice, zamijenili smo ti ulje, zamijenili smo filtere, sve. To sve radi. Evo vidjet ćeš, udoban je, nema ništa da imamo s sjebom. Brate, baš znači san snova, kuneti se da si mi ostvario neki dječački san. Baš, brate. Sve sad doći. Lud, gdje ćemo? Gdje god ti želiš. Desna neđe da ga, ili lijevo. Nešto, Polo ovdje nije vratio sjedište, dobro, sad ću mi to reći. A on je 318, jel? 318, ali 2.0 ti je motor, samo ti ono mapa slabi, jel sam ja uradio stage 1. Pa koliko izbača sad? Ne znam koliko konja majke, vjerujem mi ni za svaki dan, stvarno nije za divljanje auto. To je kada ubaciš ovako, hoćeš malo više na gas, da budeš dao. Ima sport, sve. Imaš i sport plus i eko i sve. Ali ova tabla moje... Znači samo znaš, dizel ti je, ne ide to brzo iskreno. Mi ćemo se provoziti u M5-ici da vidiš, ali ovo ti nije brzo. Nije trkam se, vala puno iskreno ti rečem, nešto mi je prošla taj merak za tim. Za vizualno meni je, moja mama je najšveljela. Auto je, ovo je... Koliko imaš godinu? 20. Za svaki dan da ti da kupiš sebi nekog benzinca, da... pa onda ti... Sa strane nekog ćemo... pa onda ti... Da stavim, vrate, pa ovo je... Ja nisam našao zamjerku na autu. Kad sam vidio onu poruku, još prvo vidim story, moli se pobjednik da odgovori. I ja rekao će ja pobjednik, ćeo ja... Vidio sam ja kad si na Instagram sam te našao i na Instagram ti kao Loba, ne vidim nikakav e-mail, kao ništa mi nije stiglo, kao ono, bavaš me nešto. A onda pa s toga kucaš poruku kao stigo mi je mail, poslao sam ti, molim te odgovori mi ovo ono, nešto tako si mi bio napisao. Jeste što je bilo, rekao zamisli brate ovo, gledam kuneti se poček da se trese. Možeš ti okrenuti ovdje sokom. Ajde, ćemo ga obrnuti. Mi smo do granice još. Ti ako imaš zamjerku, slobodno reci i na klipu i na bilo čemu, nikakav problem nije. Sve da se riješi, ja sam našao zamjerku što ovo sjedište bole nije dobro vratio, evo viš ovo.
Znači ovo nešto nije okej. Eto ga upalo. Nije. Vidiš, nije upalo, ovo nije okej. Sad ću mu reći. Auto izgleda i baš znam kako ti, brate, ja te pratim, imam poruke neđe s tobom iz 2018. sam vidio na Instagramu, zamisli prije 6 godina sve. Znam onda kako ti držiš kola i... Ja ga pazim, da. I mama ga je vozila, tako da ćeš vidjeti na felnama. Ima, rekao sam, snimio sam sve, ima par ogrebotina, znaš kako je mama vozila, pa zagrebe negdje na felnama. To nisam riješio, ali sam sve oko bodija riješio što sam mogao bolje, oko motora, to ti je sve okej. Kako god hoćeš se provozaj, stisni ga slobodno, šta god želiš. Možda su velike za njega, neko će reći, znaš, Koja veličina? 19. Ili 19 ili 20, lagać ću, više ne znam. Lijepo i ti voziš, boga mi moram i ja da kažem. Kanđa mrzi kako ja vozim. Ne, ja samo ne volim. Kako ćeš voziti sporo onaj auto? Kad god vozim onoga ona pizda, ali ovaj je baš mekši od embetice. Znači baš se vozi kao... Nije ti mekši, onako malo udobnije Ganžo. Šta znam? Da kažem, i ti si imao neki auto isto BMW pa si prodao? Imao sam, sa 18 godina sam kupio BMW jedinicu, unajeti se zadnji euro sam dao za njega ovako čovjeku isto u Kotoru, ne u Hercegovini, u Kotore. I vozio sam ga jedno 2 godine, ali sam ga prodao, nešto je bio, ima sam i problema s njim i... Ajde, i sad unajeti se, znači čitaš od nešto što pričam, da bi volio da imam BMW s 12 godina, nekog trojku, dobrog da pršti. Vizualno pršti, ali ja ću iskren biti, motor nije... Odlično je to, 2.0 motor, taman. 318D, ali kad ga... Neki lik se svađao sa mnom, kaže ne može u 318D biti 2.0 motor. A evo pogledaj pozadi 1995. Meni je uvijek bila 1.1.8 na onu jedinicu, isto 2.0 je bio. Ova isto 2.0, 105 kW, njemu smanje kW, ima lanac zamijenjen na 170.000, sad je prešao 194. Zamijenjen u Budvi kod Radulovića. Tako da sve možeš kod njih isto provjeriti i urađen stage 1 kod Saja. Registrovan ti je do 8.11. tako da ga ti voziš dotad, ja ću staviti punomoć i da ga tek tamo neđe kod toga registruju. Tad sam mislio i da ga i prevedem onda... I eto ti to, laganije ti je. Da se ti ne, ako mi dođe koja kazna da ti ne zvoni... Ma lagano, neće, ja ću im samo reći kod tebe. Ja baš evo ne znam, ne se što da kažem. Riječi ne mogu da... Kako su mama i tata reagovali kad si im rekao? A tata prvo puneti se, tamo smo sami bili kući nešto ja i on. Rekao ja, osvojikovo auto. Što smo tako rekao? Ja rekao osvojikovo auto, ja u šoku. Počinje ovako ruk. Što veliš to? Eto tako, rekao vidit ćemo, ajde sad rekao čekamo da govori. I onda sam ti ćeo sa 2 druga i čekaj da me sad ti zovneš. Puneti se svaka notifikacija na telefonu. Ma mene bilo da provjeri na što ti kucuju, daj e-mail pobjednika ono, ne mogu da mi mail. Znam dam e-mail, neko ti hakuje mail i javi mi se. Da. Razumiješ, sam ja čuto, da nešto se ne desi, da budem siguran da si ti, da je sve okej, razumiješ me? Jer svi tako kucaju objavi, mogu objaviti Instagram profil nekoga hakuje, razumiješ, glupo mi. Ali prvo sam ti, kad si mi poslao ti onaj, kad sam vidio mail od tebe, pošto nešto mi je bio kasnije, odmah sam prvo zvao jednog mog druga, jednog mučka, ako ga mi zovemo, i rekao što mi zajemo ovo. Ništa i on te zajela, Ja rekao, i onda uđi fino na sajt, vidim Lobanjica onaj mail. A Banja mi je samo što je dobio neko ko voli Bena i neko mi će biti pametnim autom. Meni je puno srca. Samo voli da vidiš šta se sjediš. Baš sam rekao, nema... Ako je neki problem, onda ćemo uzeti da sredimo to. Što sam rekao ovim drugovima, što ćeš radiš s njim? Brate, nema teorije da ga prodam. Nešto se klacka. Nije uopšte detalj, nije detalj. Kako ti se čini, a? Ne mogu još da vjerujem. Samo nije zato što to je, Zoka, jesi vidio? Samo vidio, ovo ovdje. Evo, to je vama uradio. Evo ovdje, to imaš, viš. I kao ovo je zlatno, znaš da se ja napravio ni mojima sve poprečke. Ovo ostalo, ovo što vi imaš ovdje. Ovo je odlično. Viš ovo imaš, sam ja mijenio senzor da bi ti radili jer ja nije radio. Poliran je to što je ona ogrebala, znači felne samo. Sve ostalo sam sređen, zašto udarila bilo od zida ovdje ili s druge strane, sjećaš se Vanja od auta? Ne znam s koje strane. Od auta je bilo ogrebala, odveo lik sređio čitavu stranu, nije odubio, samo je ogrebala, ali bila ovako ovdje, snimio sam ja to jedan vlog i tu je uvatili felnu, sve ostalo. Vidiš i unutra, sad sam vozio dugo. Nema nikih problema pozadi, osim ovo ovdje za ruke. To odzvajanje. Zvojiš se nasloni šlakat i odeš. Mislim korištenje dugo svakako. I jedan problem koji imaš i što moraš skinuti reklamu. Ja ostalo sam nisam vidio neki zamještaj na ovo tu. Motor, evo da vidiš, da mi je li boli skrao motor, nisam. Jesi ti zatvorio tog psa? Jes, motor, sad ti odrađeno.
Sve on radi, on ju radi i filter, a tako voli. Filter, Govorim ako ima svaku kvantiju. I da se potrudili, eto, ja vidim, vodi je sve odrađeno, ja sam odradim intercooler, to možeš kinuti intercooler, prodat ga i stavi neki stok, može sigurno proje 1000 eura. Kako bi fino. Od GTR-a, pa dobro, da postavim, lipo isto, sve sam urađeno za sebe, vidite da se ono sve poklapa ovdje, da nije nešto ono, da ne leži, sve smo mi radili, ali lijepo. Mama me vozila i mami sam dao nego 4 i rekao sam da je, mislim, prodat ovo, dođe ti neko, brate, može li 13, može li 14, lažeš za kilometre, lažeš... Ne uzim, ja uzeo sam 170, ima 195 godina. Imam snima kad sam ga tek kupio na YouTube-u, 170.000 i danas to je 45.000 prešao za 5 godina. I mi ti prodajem za 15 i to sam prodavao kad sam kupio ono sivu BMW, sjećaš? Govori, momak, lažeš, nema šanse, Vole bio tu ili Zoran koji je bio tu, lažeš, nema šanse, ovo ono, ja tebi ne vjerujem, neću te da kupim, daj ti. Nego ti ga više cijeniti. Slušaj, ja ne znam, ima još jednu Crnu Goru da je poklonio auto kao... Ima ovaj momak isti, neki će radi, drugi youtuberi. Ja sam tačno šiđeo, sjećam se, ispod stadiona ovaj lokal našeg mog prijatelja Mići i sam šiđeo, pijem kafu i oko u šali stanem i rekao, ajde su rekao prijavi, vidimo nezadatke. Ja sve nezadatke, on za mene već sve završeno, za prati, Lobanjica pratim, za prati na Twitter, ja sam ulazim i završeno. I sad prođe, znači, malo se duža, mi je drago što je dobio neko ko će voziti. Da, i ko voli. Da ga cijeni. Nikad došao u školu, neko je kupio BMW, mora da ga proda, to vjeruj mi isto, evo ja oticu majka, da se nema da se do manje bi žalio nego taj BMW. Ovo ima sad za svaki dan, ali samo lagano. To je mačuš, mislim, ovo je, ja ne znam... Ili dizel, jel, to je bi da se začu. Moj žena da pali, to slušaj, kako ne treba da nas čovječe može, ne možeš, ne znaš što, ne vrijednost auto, mislim, ja nema vrijednost za ovo. To je do njega. baš. On je imao sreće, on je zaslužio i mi ćemo meni je drago, ja sam mogao sreći oboli, znaš. Ne postane kod njega do novembra. Ono da prevede. 11. onda poslije će raditi, može i godinu dana. Ovdje 4 dana je gotovo, ma jo bre, sad mogu, odakle, znaš, pišu u kaznu dolazi na tvoje ime, znači odmah da prevede na tebe i da nema... Neka prevede tamo u novembru. Idemo sad reći da se idemo pijemo piće i... Moramo napraviti ugovor. Dobro, napravimo ugovor, samo idemo ja i onda sjedimo se prozvan pet. Dobro. Moram, jer znam ugovor. Je li vama problem? Ne, nema nikakav problem. Ima piće tamo, ako ćete uzmete. To neću, hvala nas. Ovaj baš vrišti. Evo me zanima, samo će li se tvojom tati svidjeti. Možeš li ganđi, imaš li mjeseca, ali ti problem? Ne. Samo me zanima će li se tati svidjeti, viš izgleda lijepo. To je, brate, znači, baš... Na ulicu kada ga vidiš, niti je pretjerano spušten, niti ništa sve. I ja volim njegovu boju, to je perla bela. Baš, znači... Samo moram pitat mamu, prvo pitat će ti ili sjediš sada dobro, jer meni je išlo gore, prvo bi da je okej sada. Imaš ovaj lipo dadi kao ovaj spoiler. Baš je, brate, znači ono, kada da sam ga bila, pa tako i tako, hoću. Ja se potrudio i meni je sad baš drago, uopšte mi nije žao što ide. Ni meni. Puno mi je srce, znači... Koja je ovo, ne znam, baš do kraja života. Ako bilo što uradiš na njemu, šalji nam slike. Molim te, imaš ove retrovizore kao M nije karbon, on unutra isto nije pravi karbon, to smo mi. Mada ja mislim da si ga ti doveo do... Kad ćemo prođemo policiju, da me ne bi leđe top stavili. Čuli su te, tako da... Znaš šta je GTR, vruće za GTR 36 stepeni, vruće za GTR da ga izvediš i sve to. One tvoje, ti kažeš da je on ništa spremno. Evo, jučer sam vozio u Duleta i dolazim u okno, kao, a brate, šta ovo ti je sporo, jer ako je sporo, i onda mi u GTR-u kao, ono je sporo, kao, ja vidim ga kažem, ono jeste sporo. Slabo nešto ide. Slabo je prefrka ovo, da. Ja se u kana zadnji sam se vrati. Ali viš kako je mekan? Vidiš kako preko rupa, uopšte mi... A GTR je mnogo bolji. GTR je vjerojatno tvrđi. Šta je to? Ali ovaj auto, brate. Ja se iznerviram posle vožnje u GTR-u. Nikola izađe, sam srećen, ja izađem namršten. Još smrdiš na gorivo. Da. Smrdiš na gorivo. Nisi ga odradio isto. Onaj auto ne znam. Koliko god ja mislim da ga staviš, da ga prodaš i sve da to nije... Ne isplati se, ne, nikad. Ne, što se tiče
tiče para, nego to Ne, je prosto merak. ja mislim da je to tolika doza ljubavi da tu nema cenu. Pa ne, sigurno. Nekad pomislim da ga više voli od mene. Do sad bi ti GTR napunio 200 lagano. Eto to. Koliko mu treba? 4.7. Sekundi. Od 100 do 200. Od 100 do 200? 4.7. A od 0 do 100 da te ne pitam. Ne znam, nisam mjerio na autu kad imaš tamo na GTR-u da pogledaš koliko puta radio launch control na ECU i piše 2 puta od postoji auto. Aha. Tako da ja nijednom nisam launchirao, da što neće mi pukne mjenjač, kvačilo, ja to čuvam. Ni ovdje nisam nijednom launchirao. X4 jesam, a sad jesam na nju autu, 520 konje sada. Ovaj jedini stop, što se tiče mapu. Nisam monirao mapu, sve sam ostavio kako jesam. Koliko on 507 konja, jel? 625. 525. Te ne moraš u auto da puštaš muziku dok se voziš, što ti treba? Ja ga obožavam za zvuk. Pa nemoj ti da puštiš muziku da ne čuješ. Smo makli OPF delete i ovaj lik mi je rekao da je uradio stage 1. Ali ja sad ne znam je li uradio ga na 650, 700, ne znam koliko uradio, jer sam ja tražio ono minimum. On je samo stage 1 nešto malo. Ja sad ne znam koliko je to uradio, ja onda uvijek kažem da je stok jer nismo mjerili. Prvi dan, prvi stiga mail, sedim, baš sam bio u nekoj, znaš što je to, surrealnost, ne znam, sanjam. Sve sam mislio sad će da mi zazvoni alarm, ajde, budi se. Vanja totalna. I meni ležiš mnogo više ako pričamo i vidi da voliš auta nego na primjer kad sam dao RX-8. Sve što mi nije ležalo zato što nije mi se dopalo za RX-8 kada im dali auto, ja ono volim da ispričam sve mane, sve nedostatke, znaš ono, volim da budem onako otvoren ako nešto fali na auto, ako nešto nije dobro, da ti znaš da kada ga kupiš ili kada ga dobiješ, moram ovo srediti, moram obratiti pažnju, moram biti pažljiv, razumiješ? I da sam ja njima govorio nemojte ga turirati kad je hladan, nema ovo ono, i ja ga s okrenem mali sjedni pošto ga turira hladan. Meni žao, ja volim, žao mi je samo za GTR, ali jedno ako budeš rekli novom poslije, znači poslije ljeta bude malo topli ili ovako po 6-7 uveče, da napravimo s GTR-om krugu juče. Znači prve prilike. Dođeš sa bijelim, napraviš krug, ako budeš dolazio, onda ostanemo oko 6-7 i napravimo krug sa GTR-om i to snimimo. To bi stvarno ti bio problem. I baš mi je bilo dobro kad sam te zovno, kad se tvoj tata javi, ja sam oduševio, meni osmiješ čitav vrijeme kao kao najzad neko ko je vrh. Jer kad sam poklanio RX-8-icu, bila je reakcija koja je bila kao, mislimo da je prevara. Pa brate, ako me pratiš, znaš šta radim, znaš, pa brate što bi neko poklanio auto, što bi neko to radio, pa onda... Meni je bilo smor, brate, što neko sumnja u to, mislim, shvatam, ima svakakvih ljudi. Ako me pratiš na Instagram, YouTube, znaš da non stop daje noževe, giveaway auta, radio sam i prije toga, neki giveaway, i za pse kad smo radili, sam se smorio kad su sumnjali da ću ih z***ati nešto. Mene su isto pitali svi, kao može li to i onda sam zadnja 2-3 dana prestavi ko mi da pričam, rekao samo vidjet ćete. Šta može li to? Kao, je li moguće da neko daje auto, ne može niko da povjeruje, ali pa mislim, to i jeste u jednu ruku, retko ko to radi, mislim, naravno na prvu ljudi ne očekuju danas to, jer nije to mala stvar. Ja nisi imač, ja tebe pratim od kad sam ti rekao, Bogom ima, baš sam mali bio. 2017-18 sam započeo, tad sam počeo bukvalno, Kantere, i tad ja Kantere igram, ali sad sam nešto malo. A sad je smeće. Ovo mi se ne sviđa, novi nikako, ajde. Nikad rekao nikakvu sumnju ja nemam, samo sam znao sam ko je to, zvaći me opušteno. Ali opet, znači, ne iku. Tontao sam, ti me znaš jedan dan, brate, zgori sam ti jedan mail ono, to je što sljedeći dan, slušaj brate, sidi onaj mail, brate. Ja to sad čekaj, brate, da uvatim zraka, znaš radit ćemo kupoprodajni punomoć da voziš, kupoprodajni da imaš da ga prebaciš, da imaš oboje. Ovo je sve. Gotovo. Ova klima ovdje hladnjaš i šta je nakolje? Izbača kuckile. Da, ovdje je brutalno. To je gotovo. Ja dobijem jedan ugovor, on je dobio 2 ugovora, ima punomoć, ima sve, tako da je sve fair. Odrađe, ne bude nekih prevara i to. Ne znam, brate, znaš i šta kucuju po internetu, znači dobio sam DMs, dobio sam neke prijetnje, auto je prevara, znači nisam odmah izbacio ko je svojio. Ti si prevarant, ti si ovakav, onakav, najgori. Ja majke mi to ženske mi to kucaju. Dužo nekom nešto, pa kaže majka, kako se odvila mama, hvala Bogu da sam prvo X4 doveo, da, jer je cijelo X4 par dana vozila ga je bilo pod ono kao lijep je kao, znaš, kje može ti da onda sam mi stavio auspuk. Sad i on vrišti, otišao za meni auto, on sjeo je u auto i kao ideš da mi pomožiš, evo da je moj auto, da ona mene odbaci. I ja vozim kao do tamo pa će ona da vozi nazad.
I mi vozimo, ja ubacimo u sport i on krene da vrišti, ja pun gas, on stavio 520 konja i ona se zalijepili kao pič u materinu, reakcija vrh. Hoće da me prebi, otvara ovako vrata, hoće da izađe, znači poludjela. I da kasnije ona sjela i ona dala gas i kao ovako gleda u vanji i smije se kao lijepo, zvarno kao lijepo je, može. Znači, ili ima nešto da presviđa? Ja moram pitat, što je vozdali, ali ono se stidi da mi kažeš. Znači, samo mi razgovaraš što sad hvatam one komande, ono da vidim šta je. To smo mi volali, nisu zamijenili, sve navigacija. smo odradili. Imati veliku navigaciju, sve smo odradili što ništa mogli kad sam ja radio autosvet. Mislim da je sve odradilo. Ma ne moram. Može, ovo je baš... Čekaj, Ali vidite, ja ne pijem, on je mi rekao da ste vi spremili Nema piće. veze, što ne pije? Ali neka ti gdje, neka gdje. Ovo je samo Hvala, ovdje u garaž stoji. Prelepo je. Dođemo praznih ruka, misli da odemo negdje da pojedemo nešto ili... Ti se nama zahvaljuješ, nema se znači, pogledaj, ovo je... Ne znam da čovjek... Nadam se da će njemu biti dobro da mi javi od narednih 10 dana ili sve okej, ako ima nekih problema, nešto sve ćemo rješavati. Ma šta da rješavati? Znam da se neće prodavati auto. To je vaš auto, vi možete i prodati sve Ne, nema šanse, mi ga nismo dobili da bismo ga prodavali. Auto staje kući, ne, nismo mi ono sad odmah na oglas. Kad ga dobiješ tako srca na poklon i sada nekome drugo, nema šanse da bi ga, ne daj Bože bez da je nekakvi lijek, eto pa to bi ga prodali. Ajde da napravimo jednu sliku prije nego što pođe. Da. Pođe kod auto. Ti štejak sve, može. I da se zahvalimo Boletu što ga je sredio. Ti mu vidjeli majicu. Ovo treba pozadi, naprijed treba neki logo. On sve pobrkao, tamo ili bio pijan ili šta, sve je pobrkao i kaže evo ja vam napravio. Mi u šoku, sve naopako. Ali treba kao da bude skica kao ja, ono, glava s trapezijima, on kao sve meni popravio, što ja pokvarim i kao ga radim. Jer ćeš vidjeti u 10 dana. Gdje ste iz auta prvo? Da. Gdje ti Dule legendo? Joj, zaboravio sam Duleta. Joj, jedan momak je htio da dođe s nama da i on vidi sve ovo. I ja mu rekao, važi se sat vremena, ja sam ga zaboravio. Joj, Dule, Kako mi izvini, nisi brate, sad ćeš evo u rekao? klipu, kad sam ti se sjetio. Sad ćemo ga zvati da bude bar u klipu. Pošto te Nikola zaboravio da budeš u Nikola vlogu. te zaboravio. Sad ćemo doći po tebe. Čuj se sa njim. Nikola ima cecin disk imaš. I šta god da uradiš, šalje nam slike. Tako da, vidjet ćemo se da snimimo part 2 ovoga vloga. Nemoj ga slušati, tu se re svako auto. Molim te. Vjeruj mi, nije za sve dogovorili. Pa ga spustimo. Njemu se moja ideja sviđa. Nemoj ga sluša, brate, dizel, to ti je za djevojku i za tebi za svaki dan, napravi nego benzincu. Nemoj ga sluša, glup. Vole, tu ćemo se. Ćao, brate, hvala za piće. Prijetno. Baš sam srećna. Baš. On je baš Da. Srećan, vidiš da mu se osmije ne skida s usta, baš ne. Da. Nisam mislio kad ću biti srećan ovako da poklonim auto. Znači, naježila Ona se sam kad se. ti kaže normalan lik, normalan tata, hvala ti Bože. Pa iznio kafu, napravio kafu. Vidi, oni sve Neka koji si, sve. hvala Bole. Ja sam baš srećan. Koji želi još da. Sve rudi,